Da li su ukradeni automobili Savi Miloševiću i Matijasu Almeidi bili poruka? Kada se jedno jutro probudio, Almeida je krenuo do garaže, ali je video da mu je ukraden auto. Nekoliko dana kasnije saznao je da se isto desilo i Miloševiću. Obojca su tada 2002. odbili da im se smanje ugovori u Parmi, stvari postaju dramatičnije. Almeidina supruga čuje nepoznate glasove u kući, ulazi u dnevnu sobu i vidi ispisanu preteću poruku na zidu. Istrčala je, pozvala policiju i morala zbog stresa na prevremeni porođaj. Otprilike u to vreme Savu Miloševića su napali pljačkaši u dvorištu kuće i uzeli mu sat. Nejasno je da li je i to bila poruka. Almeida je u autobiografiji opisao mnoge od tih detalja, uključujući i dobijanje injekcija pred utakmice Parme, koje su ga činile toliko jakim i energičnim da je mogao glavom da dotakne plafon. Pričali su im da su to vitaminski kokteli. On priznaje da nije živeo sportski. Jednom je popio 5 litara vina, počeo je da halucinira i kada se probudio video je lekara i porodicu kako stoje iznad njega. Mislio je da gleda svoju sahranu. Sada je trener AEK, bori se za titulu u Grčkoj.